Sada ćemo uzeti suvo grožđe i bacit ćemo u čašu. Vidjet ćemo da grožđe prvo potone, a zatim će krenuti da izranja na površinu vode. To se dešava zato što je srednja gustina grožđa veća od gustine vode. Na dnu čaše vidimo da se mahurići sakupljaju oko grožđa i njihova srednja gustina, kada postane manja od gustine vode, oni će ponovo da izrane na površinu čaše.